Šta se radi u ovom selu? Ovo je katastrofa ovdje. Kad budeš izlazla iz sela 3 put pljuni, bježi, nemoj se vraćati nikad ovdje više. Pa kakvo je ovo selo? Šta je ovo? Pa Porobijano. šta je to ovdje, neke podzemne vode? Šta je? Bog to zna se. Šta je? Bog to zna se. Kakvo je ovo selo? Šta je ovo? Sve ovo ti je selo kurni, prostitutki. Zato ja mrzim te kure. To si cijelu ulicu imaš. Ti imaš katastrofa ovo. Pa šta je to ovdje? Ova će da zapali kuću, vi hoćete da ubijate, šta, Koga kako? će zapali, koga? Pa ovi tu sad što smo bili kod njih. Kome da zapali? Ti sebi. Pa ovim što kolju prase. Šta je to? Kakva je to atmosfera? Zbog čega se to dešava? Slušaj, ja sam sve prošao, nema sela u Srbiji koje ne poznam, planine, brda, sve živo. Ali ovdje mi ne mora biti jasno da imaš 5 fakulteta, ovdje ništa ne mora biti jasno. Ovo je katastrofa. Taj Joca jadan, on je dobar čovjek, ali on u pojevu. Take. I to je poruka za sve ljude u Srbiji da to prate. Ima nas 15 u ovom selu. Dobro, sve ste mi ispričali do sada da požurim da me ne stigne neka energija iz ovog sela. Kad budeš izlazla iz sela 3 put pljuni, bježi, nemoj se vraćati nikad. Prekrstim se 3 puta, pljunem i odem. Prekrsti se i bježi. Aj, hvala. Ćao. Doviđenja. Zdravo, zdravo.